Slušaj me dobro, Karlo. Imamo dolazak premijera u zgradu Banovine u 6 ujutru. Hrana i piće obezbeđeni. Imamo mesaru Lešinarovića, otvara se novi objekat. Sigurna kuća obeležava godinu dana. A catering obezbeđen. I imamo književno veče. U duše mislim da tamo neće biti hrana i pića. A lepo sam ti rekao da ne spavaš po izložbama. Jao, kako te namestio ovaj... A Bože moj, šta sad proći će? Moglo je svakom da se desi, je li tako? Znaš šta, ja sam ga prvi video. Moje. Ne može, ja sam ga prvi video. Ja sam prvi video. Ne može, pusti ga. Moje. Ti si mator konj, šta će tebi? Ti si rekao te stežu. Ovo je sa ukusom banane, ti ne jedeš voće. A dok ti iskoristiš, isteći će rok. Ti si oženjen čoveče, ne treba tebi ovo. Nikad ga nisi koristio, baš ti sad treba. Ne može. Ne može, ne... Ne može, pusti. Pusti ga, moje! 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 Moj! A bolje da sam ga koristio kad sam te pravio. Šta? Yo soy tu padre. Ho, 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 ho! E pa, neću te voditi na izložbu sad.